I evo ljudi, snimamo Geometry Dash World. Prvi put na mom kanalu. Šta ovo? Ja ne znam ništa šta se ovdje radi. Ovu igricu prvi put igram u životu. To jest, vidio sam na YouTube-u ljudi igraju, ali ako nešto više znate. Recite. Poison shards, imam poison shards. Reload. Reload. Znam da ovo treba da se radi. Dobro mi je krenulo. Opet sam ovdje. Ako hoćete još ovoga, napišite u komentar. Možda ne budem snimao klan često otvaranje, zato što sam otvorio slučajno na glavnom akauntu. Dobro, nisam ništa dobio, nikad nisam ni dobro ništa dobio. Dobro, dobio sam Sparke, ali ne sranje. Opet! A ljudi, nastavljamo, samo sam bila neka reklama. Ne, mislila sam da treba da se skoči. Ne. Barem jedan level da pređemo u ovo epizodi. Skočio sam. Igrao sam u običnu verziju, nisam metu down. Ne se skoncentriš.
Znači, ovi su moji prvi dodiri sa igrom. A kako? Pa kako me to preskočio? Verujte u mene. Ujebote reklama u pičku mater. Neću da psujem. Pa kako me pojede? Treba da držim. Došao Miloš. To ljudi. Evo ga ljudi, došao Miloš, level complete. Ti to snimaš? Idem, evo ga Miloš, je. To šta je tu? Gema ti deš. Znaš ti? Ne znam. To nova verzija. Ja znaš igraš, ne znam. Vidi bre, umrem od... Joj, jebene reklame. Da. Evo, samo je još da pređemo ovaj level. Pa nećeš ga nikad. Eto ti na. Ti mi nađi nekog dobrog igrača. A ti crko hell, brate. To mi se desilo od Lambera. Miloš dobio Lambera iz SBC. Pita legendarno. Loš si. Što? Ni ti nisi ništa. Zato što si pička. Kako je loš, zato što si pička. Ne za malo. A dobro, pa nam već bez skoro tebe. Vidi! Ju, ne znam ovo. Zbunilo. A kako dobra pesma. Pa znaš kad sam to skinuo? Pre 15 minuta. Ja kao da znam da igram. Pa misliš da ja znam, ovo nova verzija. Market. Da, Warlord. Nađi nekog dobrog igrača, imamo 18.000. Znači koliko da ima ocenu? 80, ne. 75. Pa nekog dobrog iz tvog tima nađi. Ne, treba iz mog tima, može. Dobro, ali nekog dobrog, nemoj nekog retarda. By now, 19.000 najviše. Ja nemam 19. Imaš 19. Aha. Imaš 19. Ajde, igraj! Kako mi rado. Ko ti treba pozicija? Jer danas idu ovi trebaš- napolju. Gle, ovo za 4.000 igrača. Jer dobar. Da. Po meni se igraj to. Će biti iznenađenje. Jer on striker ili šta? On je odbrambeni. Kupit ću još jednog odbrambenog za isto 4.000. A to košta 4.000. Da. A ja stavljam igrače... Kupit ću Kostića. Ja stavljam neke retardirane igrače da mi kupe za 20.000. Treba im pare. A mi stavljam
nekog kojeg ne koristim za već koliko para da kupe. Oni koji su gubitnici, ko ja. Majke. Po 37. put idem. Jer idu ovi danas napolje. Ko? Pa oni. Ko? Pa jer igraju žmurtjani. A ti imaš kostića, ja ga kupio. Evo ti ga kostić, imaš sad rezervnu kostića. Ali nemaš. Nemam, ono je neki drugi. Ovo je neki drugi. Pa unclaimed. Token, sadeš u tokene i nešto obrišeš. Imaš quick sell-ove. Nisam ni znao da to može da se briše. Znao sam da možda se prodaje igrači. Staj nekog da mi se prodaje. Ali Mios Pro, brate, milijardu. O što ću, stigao sam. Evo vidi, gledaj sad. Stigao sam do onog drugog. Kada, a ti ne radi. Si glup. Nije baš kada si se natrčio da jedeš. Ti si rekao da ti kupim igrača. Dobar. Dobar. Nemoj baciti telefon. I ljudi, to je to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao. Like, share, subscribe i ćao.